Ljudi moji, dosta vas zna za Booster 8, ali ima i oni koji ne znaju, tako da ću ovog puta vam pokazati kako možete igrati brutalne igrice na svojim slabim računalima, laptopima, pa čak možete igrati igrice i na mobitelu sa prijateljima koji igraju na kompjuteru. Sve ću objasniti, ali prvo što trebate napraviti jeste da kliknete na link koji se nalazi prvi u opisu samog videa. I on će vas dovesti na Booster 8. Logično je, sve što je potrebno jeste da se logirate ili registrirate ako ste novi. Kada se loginate, štitri moji, naći ćete se na ovoj stranici. Sve što je prvo potrebno jeste da uzmite subscription, koja košta 4,16 €, sve zajedno to je na 12 mjeseci 50 €. Realno ovo nije uopće skupo, jer pravo gaming računalo vas košta minimalno 2000 €. Tako da štitri moji, vraćamo se sada na početnu stranicu gdje imate free igrice koje možete doslovno igrati besplatno. Ali neke igrice koje se plaćaju, kao što su PUBG, Fall Guys i tako dalje, da sad ne nabrajam, morate ih posjedovati na nekoj od platformi kao što su Steam, Uplay, Origin itd. da ne nabrajam. Sve što je potrebno jeste da kliknete na igricu i on će vas tražiti automatski da se loginate sa svojim Steamom, jer je igrica na Steamu ta. I to je to, štitri moji, fully jednostavno, znači možete igrati igrice na brutalnim postavkama, bez lagova, bez ičega, morate imati sam dobar internet i to je to. Jeste to, štitri moji, što se ja napravio na računalu, možete napraviti na svom mobitelu, tabletu, ali sve što je potrebno za to da bi vam radilo jeste da imate Bluetooth joystick, joystick s kojim možete upravljati sve što se dešava. Zamislite, igrate igricu na mobitelu sa prijateljem koji igra na PC-u, brutalno, jel tak? Imaš prvi link u opisu samog videa, posjeti Booster 8, a mi sad, štitri moji, idemo u video. Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo zgrmite sa lajkom, zaštitite taj subscribe, uključite sve notifikacije za samo 3 sekunde, pa da vidimo ko to može. 3, 2, 1, koji uspio nek napiše hero jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Štitri moji, dolje u opisu vam se nalazi moj Instagram profil, tako da me zapratite na Instagramu, jer da bi bilo super da dođemo tamo do 100.000 followera. I naravno, ako želite naručiti ove brutalne majice, link vam je dolje u opisu samog videa, tako da ako želi nek naruči i tagirajte me na Instagramu, ripustit ću vas i možda neko pozdravim u video, ali uglavnom sad idemo u video. Evo štitri moji, u samom Brawl Starsu, znači sve ste mogli vidjeti po samom naslovu da sam dobio novog brawlera, jer sam slučajno zaboravio ga otključati u prošlom videu. Uglavnom, pisali ste mi u komentarima kad se zašto nisi otključio novog brawlera, dobio si ga na 6000 trofeja. Ja slučajno zaboravio. Tako da ćemo otvoriti i megabox i svašta nešto što imamo gore u Trophy Roadu. Krećemo s time, znači imamo 150 ovih i to ćemo staviti na El Prima, tako da možemo El Prima dignuti na maksimalni level. I dobili smo 86 golda i sad ćemo ga upgradeati na maksimum. Otvaramo big box. Nadamo se da ćemo nešto dobiti, dobit ćemo kifu koji inače. I sad šnitre i moj na 5000, otvaramo mega box. Znači, nadam se da ćemo dobiti novog brawlera. Nadam se. GG. Šta? Jel će ovo biti 3 nova brawlera? Znači, ovo će biti brutalno. Znači, štitri moji, lajkite ovaj video ako želite da uvijek ovako otvaram, jer ako vi lajkate, meni dajete puno veću šansu da otvorim nešto, tak da idemo sad, znači idemo. Znači, dobit ćemo, ja mislim, 2 nova brawlera. Ili će biti legendary. Ako će biti legendary, ja ne znam šta će napraviti, znači. A možda je star power, ali ajmo vidit. Idemo, gadget. I star power. Dobro. Ok, dobro. Dobili smo sve za Shelly. Ajmo dalje. Imamo ovih 25. Stavit ćemo opet na Bula. Idemo dalje. Idemo ovaj free box otvoriti. Dobro, ništa. Ja sam se tako ponadao da ćemo dobiti nešto. Idemo opet na Bula. Ćemo staviti ovo. Idemo dalje. I evo ga. 8-bit, štitri moji. Imaćemo 8-bita, tako da ovo će biti brutalno igranje Brawl Balla s njime. Idemo nazad. Idemo sad El Prima maksati, znači na rang 9. Kao što vidite, štitri moji, imamo već 3 brawlera sa 3 gadgeta. To će već da su na poweru 9. To je brutalno. Onak imamo od 6000 trofeja, a već imamo to sve. Tako da brutalno napredujemo. Znači, evo ga, novi brawler. Znači, imamo 29 brawlera od 39 na 6000 trofeja. Jel vi znate koliko brawlera zapravo ja imam? Sada ćemo, štitri moji, baći se na jedan Brawl Ball da malo pokažemo sa 8-bitom kak je to igrat. Aj, ovo je najsporiji brawler ikad u povijesti ove igrice. Tako da će biti jako zanimljivo. Vidi ovo, ne znaju ovi šta rade. Ne znam ni ja sam šta radim. Vidi ovo, oni ne znaju. Idemo, znači, idemo. Ja ću ovo zabiti. Ovo ko neki botovi, ja mislim.
Iku 300 gol, znači kakva Martinela, kakav šut, bajkace. Čekaj, ne znam što radi, čeče, nije mi dobro. Nije mi dobro, evo, auto aim, lagana priča, čekaj, i ovo ću nižiti. Inače, 8-bit ima jako ogroman damage, znači on je baš pre... Isuse, ovo je baš preletilo, ovo je bilo baš easy. A mislim da su ovo kao botovi u početku samog. Tako da idemo dalje, idemo naći jače igrače da njim pokažemo da smo stvarno bolji. Znači, e, pa sad ja idem lijevom stranom, a sad ću ja vam pokazat. Čekaj, okej. Dobro. Ne. Ja stavio ovo. Samo meni ne prezi. Dobro. Ajmo ekipo. Pa te pokrenite se malo, ajmo. Pa ne moram ja svaki game da zabijam golove, ajde. Ne. Dobro, čekaj. Dobro, čekaj, ovdje ćemo postaviti. Okej. Ovdje ćemo uništiti ovaj video. Pa ovdje će... Joj, ovo je prošlo. Znači, ovo je bilo easy peasy. Znači, sad ću vam pokazat. Vidi ovo. A presmiješan je ovo brawler, zato što onak... Praje onak kutija. Ovo su botovi, ja ti kažem. Ovo se ne isplati nigdje, ovo je preizi. Ovo je baš easy šniteri moji. Znači, doslovno ih dominiramo, ja ne znam kada radim. Znači, ovo... Morate me početi znači s ovog game. E sad smo se šniteri moji prebacili na neki solo game, idemo znači igrat sa pravim ljudima, a ne oni botovi, znači razumiješ me, ono nije dobro. Okej, imamo HP-a sa strane, moramo što prije uzeti ove kutije. Okej, ovaj mi je pomogao, legenda, evo mu sad tamo bomba jedna. Znači, ajde prođi. E, ovoga, i jao, ovaj je umro. Joj, vidi ovo. Ček. Op. Ne, pa nemoj me gađat frajeru, ono. Šta sam ti ja skrivio, ono, vidi. Evo te, joj, jes nasio na bombu. Joj, vidi. Pa nemoj to radit, sad ćeš umrit sam. Opa. Dobro. Njega gađaju. Dobro. E, pa sad će ti dobit. Ajme, majko moja mila, šta sam je napravio? Bježe od ovog. Hoćete vi? Vidio ovo. A joj, što mi nasjeda na bombu, frajer. Znači, evo ti na. Evo, sad ćete bomba. Neće on stići. O, ustigo je. Dobro. Ne. A šta se ovi ti imaju? Znači, nemojte mi to raditi. Znači, nije dobro. Ja ću pobijediti. On će se ubiti. Ovo će sjest na bombu. Ja sam znao šnitri moji da ću ja pobijediti. Vidio ovo sam nikad. 26. sam tir šnitri moji, što znači da smo jako, ali jako, jako blizu novog brawlera šnitri moji. Ajoj, vidio ovo. Ajoj. Gdje se sad sakrivaš? Čekaj. Dobro. Sad mi napunite bombu. To ću mi spasiti. To mi je neka sigurnost u ovom. Okej. Ma šta je ovo? Morao sam poslat. Ne laž da mi je uništio frajer. Ne. Ma šta je ovo, lik izbjegava? Vidio ovo. Ma šta je ovo? Ma hoće ova bomba eksplodirat, vidio ovo. Jao, kako sam dobro tu naciljio. Znači, ide odmah jedna bomba za ekipu. Znači, jedna u čočku, 10 kila banana za njih. Znači, nema se zance. Vidi ovo, baš sam dobar sa tikom, iskreno baš kidam. Sam ne znam šta rade oni. Evo, da. Nije oni nas jedna bomba. Evo, čekaj, ovdje malo. Joj, vidi ovo. Dede je legendo, dede sjedni na bombu. Dobro. Au, ovaj će se... Jao, ovaj ga dominirio. Dobro. Thank you very much. Juju. Ona će sad isto. Dobro. Oni su ljuti. Ostali smo Barley i ja, ali nećemo nju, nego ćemo Barley agađat. Ne, nije Barley ostao. Evo je, ona će sad umrijet. Bam, nemate više. Dobre. I sad ona, šta ćemo s njom? Pa neće.
Ja se mislio Šnitre i moj ostaviti da se zezamo s njom, a na kraju ona uletila u moje bombice. Znači, pa prejak sam. Evo nam 100 star pointsa, što znači da ćemo moći opet otvarati besplatni mega box, što je brutalno. Lagano punimo, znači, kasu. Znači, još nam treba, koliko nam treba, još nam treba manje od, znači, treba na 1030 ovi, da bismo mogli točnije 970. Nije bitno, uglavnom znate vi sami koliko nama treba, ne moram ja vama govoriti. Još malo pa smo na 7000 trofeja Šnitre i moji, pišite dolje u komentaru neki, dajte mi neki motivacijski komentar na koji ću ja se pokrenut i boostat ovaj account na maksimalni trofeje koliko mogu, znači sve brolere na 500, znači da budem na nekih 17-18 tisuća, zar neće biti toliko, ali uglavnom tu negdje blizu, bit će sigurno 15-16, tako bi trebalo negdje biti, sad ne da mi se računat, znači nije mi dobro, matematika nikad nije bila jača strana, razumijete me, tako da napišite neki dolje komentar, lajkajte ovaj video, nemojte zbraviti zašto nije subscribe, a mi Šnitre i moji se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, prvi link u opisu samog videa postavite, a do tada veliki pozdrav!